Da, e sada to smo i postavili pitanje, to ćemo verovatno videti u narednom periodu, da li povlačenje znači predaja te oblasti ili nešto drugo. Iz ove perspektive ne možemo da znamo, ali tako? To možemo da znamo. Ta oblast je sada u svojim optimalnim granicama, znači uključujući čak i ono što je priključeno od Nikolajevske oblasti, ona je danas teritorija Ruske Federacije. Nije to teritorija za koju se vode borbe, ukrajinska teritorija za Rusiju, to je teritorija, suverena teritorija Ruske Federacije. Možete li da zamislite da Rusija tek tako sad, kad konačno će imati na frontu najmanje, na frontovima, bolje rečeno, najmanje pola miliona vojnika. Imala je 150-160 hiljada, dodalo se nekih 60-70 hiljada dobrovoljaca i plus 300 hiljada mobilisanih. I plus referendum je završen, je li tako? I naravno, i ta teritorija je zvanično, menjan je ustav Rusije, zakoni odgovarajući i tako dalje. Ljudi dobijaju ruska državljanstva i tako dalje. Možete zamisliti da neko takvu teritoriju preda, na kraju krajeva. Po ustavu Rusije niko nema pravo da predaje državnu teritoriju. Rusija, ako bi htela da napreduje bez nekog manevra, a ovo je, ja pretpostavljam, nadam se, možda sam u krivu, namenjeno Ukrajincima da se navuku, što bi rekli klinci, da se navuku, da pomisle da nešto mogu da urade veliko. Ali samo da ne zaboravim da kažem, kad su krenuli u Harkovskoj oblasti, zapadno od Izjuma, to je važan grad koji je Rusija može biti mislila da neće izgubiti, ali kad krene domine, kad krenu se ruše, onda se rusuše i neke koje nisi planirao. Rusija imala samo 2000 vojnika zapadno od Izjuma. 2000 vojnika ne mogu da brane ništa, jer tamo je napadalo najmanje 20.000 ukrajinskih vojnika, a to je ukrajinska nova vojska koja je pripremana uglavnom na teritoriji Poljske, Britanije i Nemačke. To je nova vojska. To nije ona vojska s kojom Ukrajina ušla u rat u drugoj polovini februara. Dakle, teško je zamisliti da Rusija može da, recimo, lako prođe, da uzme Nikolajev, koji su Ukrajinci branili, ne znam trenutno koliko je, ali je bilo pre jedno mesec i po dana, 40.000 njihovih vojnika oko Nikolajeva. Ali evo, ako samo kod pitanja... A oko Odese je bilo 60.000. Ne možete vi to tako. Morate da ih izvučete. Morate, ajde kažem tako, da ih navučete. E, to sam htjela da vas pitam. Da li se sada, ako imamo taj podatak da je, evo, Surovikin je rekao, veliki gubici ukrajinskih snaga kada je u pitanju oktobar, kontraofanzive koje su bile zaista sa velikim gubicima ukrajinskih vojnika, i ovu sada situaciju u Hersonu, hoće li to biti, da kažemo, prelomna borba, ukoliko dođe, i hoće li možda ukrajinske snage moći možda da povuku neke snage iz dubine? Pa ne, oni ako hoće da zaista ozbiljno napadaju Herson, to je ruske snage koje će biti sa leve obale, a ako ste malo gledali, recimo, Google-ove mape, onda mogli ste da vidite da je leva obala niska, a desna, zapadna, visoka relativno, za tu nizinu relativno visoka. I tako kad bi, recimo, krenula poplava sa oštećenjem Kahovske brane, ona bi poplavila ovu stranu na kojoj će biti Rusi. Više mnogo nego onu tamo. Onu tamo možda ne bi uopšte poplavila. Ali hoću kažem ovo, vi ne možete tako lako da uzmete grad, pogotovo da ga ne razorite, kakav je Nikolajev, ako ga brani 20, 30, 40 hiljada ljudi, to uopšte nije tako. Ali ako im ponudite kao mamac mogućnost da uzmu Herson i da uzmu novu Kahovku sa hidrocentralom, to je već nešto gde oni moraju da iziđu iz svojih utvrđenih položaja i moraju da iziđu u otvorenu bitku, a tu, pretpostavljam, su im šanse mnogo manje. Inače, Surovikin je danas rekao da su u borbama u avgustu i septembru Ukrajinci imali skoro 10.000. Od augusta, da, od oktobra izgubili su 9.500 vojnika. 9.500, a da su ruske žrtve u tom istom periodu 7-8 puta bila manje, uprkos tome, kao što gospodin Vasiljković rekao, što je Rusija bila ta koja napada i po definiciji bi morala da ima barem 2-3 puta veće žrtve nego onaj ko se brani.
Evo, nastavit ćemo samo, koliko sam shvatila, pa ćemo nastaviti priču, ukoliko dođe do tog sukoba u toj oblasti, to će biti jedna od odlučujućih, je li tako? To će biti moguće bitka koja će preokrenuti, inače da kažem, general Surovikin nije doveden, nije bitno personalno, nego prvi put Rusija za koliko od februara do njegovog imenovanja, prvi put postavlja pojedinca koji komanduje celom operacijom. Do njega su operacijom komandovali sa nekoliko tačaka iz Moskve, iz Ruskog zapadnog vojnog okruga, Južnog vojnog okruga, Centralnog vojnog okruga, pa po vertikalama, avijacija i tako dalje. Znači sad je prvi put objedinjena komanda u jednim rukama i napravljena mobilizacija 300.000 ljudi. Može li iko normalan da pretpostavi da je zadatak Surovikina sa povećanom vojskom, povećanom koncentracijom tehnike da brani neke položaje koje može da brani i sa onom starom brojnošću koju je imao. Ne, ta vojska se gomila za dalje operacije, a prve mete su verovatno Nikolajev, možda Krivi Rog, Očakov, verovatno to je grad na moru ispod Nikolajeva i Odesa. A moguće je da je Rusija, pošto je nagomila trupe, moguće je da će ih tu zabaviti, da navuku, da se tu skoncentrišu oni. Rusija će biti u odbrambenoj poziciji lakšoj mnogo nego onaj ko napada. Ukrajinci će tu imati velike žrtve, misleći da će moći da to uzmu i da progutaju, da svare, da kažem. Negde će tamo nastati vakuum i moguće da će im Rusi udariti sa neke sasvim druge strane gde oni se najmanje nadaju. Ali to je sad sve o tom, potom, to ćemo